Gledate emisiju Balkanske prevare. Ljubav može sve. Može da nas dovede do situacije kakve nismo želeli da doživimo. Da nas dovede na mesta na koja nismo želeli da odemo. Da nas spoji sa osobom sa kojom nikada nismo trebali da budemo. Jer nas ta osoba pritom ne ceni, laže, a pritom vara. Ko je naš klijent u današnjoj priči? Uskoro ćete videti, jer odoh do kancelarije gde me čeka Peđa sa njim. Ja sam vaš istražitelj, Goran Stojićević. Relja, posle vremena koje si proveo pišući mi na Messengeru i o problemu... Posle nekog vremena sam upoznao svoju sadašnju suprugu, Sanju. Sve nekako brzo išlo i bukvalno smo se posle 4 meseca verili. I onda je ona zatrudnila i onda se ispostavilo da ipak nije... Relja Drinčić, 27 godina, po zanimanju supervizor terenske prodaje, obratio nam se za pomoć zbog problema sa suprugom Sanjom. Jasne, kako se to desilo? Bila trudna, izgubila ili... Vidi ovako, mi smo se uzeli i posle mesec dana od venčanja, ona je izgubila bebu. Znači ona je došla kod mene sa testom, rekla mi da je trudna, mi smo se uzeli. Ti si još ženio, zbog toga što je trudna. Pa ja između osoba, što je volim. Pa to je već druga priča. I posle mesec dana, kažem ti, od venčanja, ona je meni došla i rekla mi da je izgubila bebu. Kako je ona to podnela? Pa ona je to okej podnela, zato što mi smo pričali o tome i ona je rekla da hoće malo da sačeka sa tim detetom, zato što i dalje studira, pa hoće da završi fakultet i sve te obaveze da bi mogla da sve poseti detetu. Mislim, posle nekog vremena. Mislim da je još rano, tako da... Čudno malo. A ti misliš da je rano? Pa, ne znam, jednostavno. Znaš kad nekog voliš, onda... Ne znam. Onda sve što kaže ta osoba je okej, i ti se slažeš. Pa, sve je stvar dogovora, znaš, dete nije mala stvar, tako da... Apsolutno. I s jedne strane u pravu, jer to je... Da li je tebi stalo da dete te bilo? Pa jest, kažem, zato što ja nju volim i negde neki logičan sled događaja je da kada neku zavoliš i kada
da se uzmeš da imaš dete. Relja, da li ste bili možda u bračnom savjetovalištu? Pa u par navrata, ali nije nam nešto malo pomogli iskreno. Zato što... U suštini ti si to teže podneo od nje. Pa da. Mislim, malo čudno, ali da. Dobro. A koliko je prošlo vremena od tog testa, kada je ona utvrdila da je trudna, do svadbe? Dva mjeseca. A pokazala ti je test, lično si ga vidio? Da. Relja, znači bile su dve crte, vidio si tačno si video. Da, svojim očima. Dobro. I? Pa, ne znam, kada se to desilo, ona je nekako počela da se udaljava od mene. I meni je to počelo da bude sumnjivo. Ko si mislio da se udaljava od tebe? Pa ne znam, nekako je... Kao da krije nešto, znaš. Nekad smo bili ono mnogo bliski i onda je... Manje priča sa mnom, manje se smeje, kao da više nema poverenja u mene toliko, ne znam. I onda sam ja iskoristio jednu priliku, njoj je došla drugarica i ja sam ostavio u dnevnoj sobi telefon, uključio sam snimač zvuka, rekorder, i one to nisu primetile, hvala Bogu. Otišao sam do prodavnice, kad sam se vratio, bukvalo ništa nisu primetile, uzeo sam i to. Ali ima nešto interesantno tu. Ja mogu ti pustiti pa da sami čuješ. Ajde, ajde. Samo se. Stavi telefon baš tu blizu. Idu prodavnice, što spiješ? Ajde, uključi se. Ti? Ajde, vidimo se brzo. Zašto si me pozvala kad ti je muž kući? Ne možemo da pričamo opušteno. E pa je... Trebalo da ide se vidi s ortakom, ali je otpalo to iz nekog razloga. Pa pričaj, ali ima šta novo? A, ništa i svašta. Oni dan sam otišla na fakultet na predavanje, obukla onu zarinu košulju i one kožne helanke. Bila sam top. Još se našminkala, bila sam kao Kaylee. Ali pa sam razmišljala, a on me non stop gleda. Kako te gledao? Pa, gledao me onako. Mada možda tripujem, ali učinilo mi se da bulji u moje s***. Pita me nešto, dok sam odgovarala na to pitanje, on i dalje gledao moje s***. Ne znam što to treba da znači, ali piše na netu da ako muškarac gleda potajno ili nesvesno želi seks sa tobom. Nesvesno. Samo da to nesvesno pređu svesno. Gde ideš večeras? Reda, da li možemo prebaciš sada? Tamo je ludilo petkom i subotom uvek, znači ludilo. Biće onaj... Evo čaša. Da li si možda imaš uvida u njene poruke, mailove? Da, stiže mi sve, imam taj filter koji sam namislio da sve što stiže njoj na... telefon i na mail stiže meni. Mislim da obijaš nešto sumnjivo. Ti si bolji nego mi. Ti si se već to obezbedio sa tim filterima. Pa... I sa pretraživačima u stvari. Da, I šta, dobiješ sve? Da. Aha. A kaže mi da nisi možda spojio Viber na kompjuter pa dobiješ njene poruke sa Viberom. Da, da. I to si? Da. Dobro, jesi dobio nešto sumnjivo? Jesi vidio nešto što te... Pa... Znači da ona još uvek ni s nekim nije u direktnom kontaktu. Ali bolje se prečetiri na lečiti. Ja se slažem, ako tu ima uopšte nešto. S kime živiš? Sa njom? Sa svojim tatom i sa njom. Aha. A majka? Pa, majka umre. Pre 10 godina. Moj otac je se zakleo posle mamine smrti u grobu da neće naći novog životnog partnera i... Evo, iz 10 godina je sam i takve slučaje. Gorane, što kažeš? Kako se, što se tiče, samo da još nešto da pitam, interesuje me njeno kretanje. Samo na fakultete ili izlazite zajedno ili odvojeno, kako? Pa znaš kako? Funkcionišete preko dana? Uglavnom, provodimo vreme kod kuće, ali naravno ono izađe na kafu sa drugaricom, što sad ono malo se manje viđaju, ali izađe tako jednom... Da ide, koji kraj ide grada? Pa obično neka kafanica tu. U kraju ili dolazi? U kraju, da. I
šta, jer, kakva je sada ona, kako se ona sada ponaša? Pa, čudna mi je nekako, kažem ti, malo se povukla u mene, malo se nekako zatvorila u sebi. Mislim, pokušao da je malo raspoložiš, da promeniš malo. To nije isto devojka. Nije on devojka, sam ja postao. Misliš da nešto utiče na nju zbog čega se promenila? To uđe da sam gleda. Nečim izazvano. Verovatno. Dobro, druže, ali to su samo tvoje sumnje, indicije, nema tu ničega konkretnog za nas. Da, ali ja ne želim da živim, ono, da prođe godin da ja živim u tom nekom pitanju, da li se nešto dešava i zato ko će vašu pomoć da mi pomognete da dotkrijem, ako se ne dešava ništa, super, ako se dešava nešto, ću da znam o čemu se. Kao ne, sam stvarno ugovoran i kao. Ja sam uradio sve što je do mene i pogledao sam i poruke i to sve, ali hoću da idem do kraja, hoću da mi u tom smislu pomognete da budem potpuno sigurno. I moram da im pomognete. Kaži mi, kada Sanja ide na fakultet? Sanja je pre podne na fakultetu, a Ćali isto radi pre podne, tako da u to vreme, a pošto je radi pre podne. Treba onda to odigrati vrlo brzo. Pa vrlo brzo. Ništa nas ne košta da postavimo kameru. Da. A na osnovu toga onda dalje da vidimo druže da li možemo da se aktiviramo. Ili ne. Tako da, nek ostane tako da sutra će doći do Kikulio pre podne, pošto je radni dan, pa neka postave kamere i telefon ćemo dati i to je to. Hvala. Čujemo se. Čujemo se, Relja. Vidimo se, hvala. Ajde. Sanja Drinčić, 24 godine, student Više hotelijerske škole, bit će pod istragom zbog potencijalne preljube s profesorom. Pustim se. Mogu samo da nagađa, sve mi je to jedan razgovor. Pratio je telefon, pratio je Viber, pratio je sve, nema nikakvih dokaza niti... Mislim, on odradio sve umjesto nas. Ovo je možda samo jedan razgovor od milion razgovora koji vode da bi dobro za sebe. Vidiš, ali Peđa, jedino što nije uradio, a to je, nije postavio kameru. Da, da ona ne vrši preljubu u stanu. Otac je tu. Vidiš, da nema nikakvih, recimo, poruka na Viber, ako je on tu instalira. Ali iz razgovora možeš da čuješ da ona još nije sigurna i da nije stigla do direktnog kontakta sa tim nekim tamo. Aha, ali pazi, postoji možda pretpostavka da je ona tek krenula u stvari u nešto i sa nekim. A mi ne znamo sa kim. Da, ona još nije sigurna taj neko kakve znake šalje. Piše na netu da muškarac gleda. Da, mislim, zna ona. Mislim, mladi danas znaju. Mislim da se to kontroliš i da može da se kontroliš. O tome se radi. Ona navodi kako je na internetu videla da su to preznaci da neko nekoga želi. Znači da još nije sigurno. Nešto se kuva. A nećemo da začinimo. Tako. Sa zapaškom. Nisam smatrao da će biti nešto od ovog slučaja, ali mi se činilo da je Relja preterano ljubomoran i da možda psihički maltretira svoju ženu. Zato smo ipak postavili kamere. Ovo je Reljin otac Darko. Sprema se za posao. Ćao, probudim vam kod 10, majke, možda bolj spavao. Obzirom da je napolju veoma hladno, mogla da obuče pantalone, a ne ovako kratku suknju. Moguće da baš ta suknja govori u prilog svemu što nam je Relja ispričao. Baš me interesuje da li će da položi taj kolokvijum. Ćao. Ćao. Pratili smo Sanju koja je taksijem otišla na fakultet. Pogledajte. Naravno, nismo mogli tamo da uđemo sa kamerama bez prethodne pripreme.
Kasnije vidimo Sanju kako priča sa drugaricom. Verovatno ogovaraju profesore ili nekog posebnog profesora. Sve ćemo otkriti. Sat vremena kasnije, Sanja se vraća u stan. Njenom svekru Darku u posetu je došla neka prijateljica. I to baš zgodna prijateljica. Više stvarno ne mogu ni da pričam o tome. Svi kao nećemo da pričamo, neće šuškaj ovde, šuškaj onda, pričaj ovde. Glupo mi je i da pričamo o tome više, razumeš? Ma naravno. Ma ajde bre, beži to. Ljudi ispiraju isto s glupostima. Pa nažalost to nas nalazi, ni posao i posao trpi, automatski, razumeš? Apsolutno. Da, tako. Znači, lepo ti bilo na odmoru, gde si bio, lepo, fino si se proveo. Ali eto, da. Čovjek se rehabilitovao. Ma, znam. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, tata. Dobar dan. Ja sam Sanja. Drago mi je, ma evo, dobro. Evo, ja sam malo radila sa deta, tako. Ništa, radite, kako ste? Pa ništa, pričam. Ja, baš sam umorna, nešto. Biste imao politiku, je. Onako usput. Da, između ostalog. Mhm. Jel imaš da učiš, jel imaš da radiš nešto? Pa sad ću malo odmoriti, pa kasnije. A ćeš tu da odmaraš? Pa, vidit ću. Pa lako, ti gledaš. Idem ja da se tuširam. Nemojte da mi ulazite u lice, pošto ću biti gola. Tako, vi nastavite vaš razgovor. Mnogo ti nevaspitano vas naja. Što onako sedi i digla noge, razumeš? Što ti to malo ne dovedeš u red, sti gazda u ovoj kući. Ma ove nove generacije, znaš kako su u ostalom. Ja gledam da se sklonim što više odavde i ovde na pisanje. Ne, ja, ne, se snalazi gledam kako znaje. Gledam svoja posla, ja. Mirnija ti glava. Ma daj. Ma ajde, sve mi je jasno. Neko šta je bilo to s njom, ja sam čuo da je bila trudna sa redom, šta je to bilo? Ne znam, bila trudna, nije bila trudna. Jednostavno, ni Bog ne zna više, Bog ne zna, nisam se mešao, mislim, nisam mnogo ispitivao šta da ti kažem. Pa dobro, to je njihovo, da. Mislim, gledam što više da sam van kuće, da. Nek su sami najpametniji. Tako da. Da ne budeš grbo za sve, ma da. Pa znaš kako da. Pa jasno, jasno. Da, tako ti je to. Nego, osjetila sam se, moram da žurim, ali nešto sam ti donela. Da ti prorade emocije. Vidio ovu sliku sa letovanja. Pogledaj javno kako je bilo lepo. Da, možeš da uradiš neku sliku, veći format, da eto, izvadiš njemu samo njen portret. Vidi se da ovaj čovek ne može da preboli smrt svoje žene. Verovatno pravi kolekciju svih njenih fotografija i na taj način evocira uspomene i emocije. Pogledat ću. Ti upotrebi to, ja ću ti naći ovo drugo. Pogledat ću sad u ovom haosu, verovatno ću naći negde. Dobro, molim da idem. Pozdravi tvoje, vidit ćemo se. Ćao. Nema na čemu, vidimo se. Ajde. Ćao. Bilja je Jelina, školska drugarica. Dala mi je jednu sliku koju nisam imao. Ja sam mislila da mi je to devojka. Jel mu se dopada? Kako je Jelina bila?
Ja vam se dopada Bilja. Pa dopada mi se malo, zar je to bitno uopšte? Bitno je, evo ja i Relja baš pričamo skoro svakodnevno. Kako ste od u kući, sedite, ništa ne radite, da izađete malo, da upoznate, da imate neku prijateljicu kraj sebe. Da uživate. Dete, nemoj da mi soliš pamet, pričaš mi ovde šta treba ja da radim. Uostalom, došla si u moju kuću, uostalom, kako si se to obukla do... kad je ona došla ovde u goste, vidi na što ličiš. Vidim u svoju sobu. Malo kasnije Sanja izašla iz sobe. Verovatno je posle one kritike jedva čekala da svekar negde ode. Halo, Dima. E, imam pitanje jedno za tebe. Ajde sve da mi ispričaš o stračajima, kakvi su, šta, kako, ajde, minute. Stvarno? Dobro, dobro. A šta ih pali najviše? Znači, neko za koga se interesuje je strelac u horoskopu. Sad već imamo nešto. Da, to mi baš odgovara. Ćao, s kim si pričala? Ćao, sa drugarice. A mogu da im tlat? Možeš. Šta ti misliš? Nedostaje mi moj tata. Zašto je mora da ovo? Ajde, mi čekaj, vidi. Ipak je on bolesno ljubomoran. Kada ovo radi u njenom prisustvu, a zna da su kamere postavljene. Narednog dana Sanja se opet sprema za fakultet i opet je obukla kratku suknju. Renja me je malo prezvao, hoću da postavimo snimač zvuka i u njegov auto. Auto inače koristi on, njegov otac i njegova žena. Moram da okrenem Peđu da vidim šta ćemo da uradimo. Pratimo Darkov auto u koji je ugrađena bubica. Kako volim brzo vožnju. Samo da me ne uhvati Murija, da mi piše kaznu. Da, tata, izvinite zbog onog juče. Ja samo brinem za vas. Ja sam to već i zaboravio. Gde hoćeš da te ostavim? Ko
s fakulteta. Kako ti je na fakultetu? Imaš neki ispit? Ma, kolokvijum. Imam problema sa profesorom. Izgleda se zaljubio u mene. I ozbiljno vam kažem, opsednuti sam. Samo me odmerava, gleda me. Gleda me u noge. Mislim. Ma to ti se samo čini. Sve su te ozbiljni ljudi. Ne gledaju vas oni tako. A šta hoćeš da mi kažeš s tim sad? Najbolje da prevarila mog sina? Ne, naravno. Šta vam pada na pamet? Mada, ako bi ga i prevarila, to bi bilo samo sa jednom osobom. S kojom? Pa, to se ne mogu da vam kažem. Ali, to se nikad neće desiti. Naravno. Evo, možete ovde da me ostavite, tata. Vidimo se posle. Ćao. Znači tako. Ipak ima nekoga. Relja je bio u pravu. Kasnije tog istog dana, Sanja se vraća sa fakulteta. Ne znam da li je skupirao, ali mislim da sam rekao. Da. Pa ne znam. E, ajde zovem te posle. Ajde, ća. Kome je rekla i šta je rekla? Nešto se dešava. Glupa situacija skroz, a i neprijatna. Treba da znači. Šta je? O, a evo je. Evo ništa ti. Druga. O, draga, lutku moja, draga, sigurno odnos. Gde ćete će, ali? E, moram da se vratim, da se nađem sa Mirkom. Onda smo još završili nešto je ostalo još u firmi da se uradi. Ajde, ćao, budu se. Sad je učune? Jesam, jesam. Sigurno, info sam sve. Sve. Ćao. Aj, čao. Ćao. Šta ti radiš? Šta bude ručak? Nema ništa. U velike kuhinje ti hoćeš da poručuješ nešto? Već sam na faksu, na vreme. Da, još da si pokazim se čuo. Brišiš, a? Šta brišiš? Šta je stalo?
bre, idiota, ja da spališ što desi. Bre, Darko, što ga nema ovako tu, to će jedan. Pa, vrata sa nekom ženskom, znam. Sa ženskom? Da. Što si sa ženskom, pa zamjera ako onda neće nikad prevariti tvoju matku. Treba čovjek da živi, čovjek, šta ti je? Mislim, cijel život da bude sam. Pa sad. Pa sad, šta si ti nešto da njegov stvaraš? Da bio. Sva mislo, ajde, iskoristimo to dok još možemo. Znaš, me boli glava, baš sam umorna. A sutra imam obaveze, tako da bi bilo najbolje da se odmorim malo. Drugi put. Ja me zezaš? Ne, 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 ne. Ko će da bekira? Je***, bekira. Što se ljudi, šta? Pa je riba. Ova devojka je jako bezobrazna. Pa izgleda da stavaš, šta? Ajde. Čekaj. Relja se probudio i ulazi u dnevnu sobu. Dakle, ne ide na službeni put. Otac na službenom putu i sin na službenom putu. Ili, ajde. Faks, pa koliko, ajde. Ajde. Ajde, ostaj. Gde je Darko? Koliki žatke, ajde. Kako, što li idu? Kako, gde je? Znam, ajde, ustaj, ajde, moram da imam, jao, niješ danas, krv, ajde, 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 čip čap, ajde, ustaj, ajde, idem da se, Da li će Sanja iskoristiti ovu priliku da sredi stan ili da uči ili da provede veče sa svojim ljubavnikom kogod to bio? Pogledajte, samo je izletela iz stana. Nije se ni našminkala, ani suknju nije obukla. Nekoliko sati kasnije, stvari počinju da se kreću u vrlo zanimljivom pravcu. Pogledajte. Gde si bilo? Na službenom putu. Novi sad, Subotica. Ej, rastura mi glava, molim se, donesi mi čašu vode iz Zvonite. Šta si ti radila? Ništa, na fakultet, tako... Htela bih da vas poljubim. Šta si rekla?
treba bi da te poljubi. Kad se završi film. Dobro. Šta se dešavalo posle, vidjet ćete ubrzo, jer je došlo vreme za razotkrivanje. Strahinja, dobroveče. Relja, bre, Gorane. Dečko je Relja. Izvini, Relja. U haosu sam imao zaista puno posla i ovaj... Sačekaj, pokazat ćemo ti snimke, zato smo te izvali. Znam, ajde, sve okej, ajde. Nervozno sam. Opusti se, Relja, nikakav problem nije. Je li? Druže, samo slovano, šta si tako... Šta si u horoskopu, Relja? Škorpija. Kad si rođen? 29.10. A Ćale? 10.12. Šta, ajde, nije bitno, ajde, pokaži mi snimke. Dobro. Prvi snimak, evo ti ode ovako. Na prvom snimku se vidi tvoja devojka, pratili su je detektivi, ja sam bio tog dana, sa detektivom, bila je na fakultetu, to je Viša, tako? Viša, tako je, ona pohađa. Sa drugaricom se našla. Da ne budeš toliko odsutan. Gledam. A kako gledaš, mislim? Ja koliko vidim, ti ne gledaš, evo. Pogledaj snimak. Nalazi se sa drugaricom. Ništa posebno nije bilo na tom prvom snimku što smo snimili. Evo sad ću da ti vratim, jel ti znaš ovu njenu drugaricu prvim otom? Ne. Gde znam? Ne znaš? Ne. Dobro. Idemo sljedeći snimak. Evo drugi snimak, druže, vidiš, snimak je iz stana, gledaj šta se dešava, ona utrčava u kupatilo. Ti si tražio od nas da stavimo kameru u kupatilu. Da. Naravno, nećemo puštati tebe iz kupatila, nego nju. Ona je konkretno... Ne, mene interesuje kad je ona u WC-u, kad je kupatilo, kad sam ja kući s kim ta priča u WC-u, to mene interesuje. Samo gledaj ovaj snimak. Gledaj ovaj snimak pa ćeš vidjeti. Uopšte komentar na to što vidiš. Ne znaš što ti kažem. Pa kako ne znaš što da mi kažeš? Mislim, šta vidiš tu uopšte, šta imaš... Kako ne znaš što da mi kažeš? Dobro, vidim Ćaleta, dobro. Da. Vidiš, posle kad se vratili iz kupatila, ona je u Dademantiru, sela, pored tvog oca. Objasni mi, molim te, kakve to ponašanje njeno... Dobro, ti to dozvoljavaš? Polugola pored svekra. A što da radim? Pa ne, to si trebao da se zapitaš što nisi pre uradio. Prije nego što krenemo treći snimak, da ti pustimo, moram nešto da te pitam. Ali da mi odgovoriš iskreno. Da li si ti neplodan?
Ma daj čovječ, nema me zezat. Ljudi, ajde, ajde pokaži mi taj snimak. Kako te ne zezat, ja ti najozbiljnije pokazujem snimke što je istragu radila. Zato, pa pogledaj što je ona rekla. Evo ti pa poslušaj. Gledali su film i šta se dešava. Daj. Evo, okej, smući ću. Hoćeš mi kažeš da me bati svojim ćalima? Nećemo mi ništa da kažem, ali šta ako je to istina? Znači istine? Šta je istina? Pa to, da me bati sa ćalitom. Evo, pogledaj. Hoćeš da pogledaš snimak do kraja? Neću. E, hoćeš. Evo. Ne mogu. Ne mogu ja, ti si žena moga sina. Šta ti pade pred na pamet? Ali ti to želiš. Ja znam da to želiš. Da želim. Lažeš. Ne lažem. Smiri se, saberi se malo. Možda nemaš kontrole. Praviš gluposti. Si deljina žena. Nelogične stvari radiš. Ja želim da budem tvoja žena. Ajde, ne lupaj. Mladi ste. Treba da osnovite porodicu. Da imate decu. Ali ja hoću da mi ti napraviš dete. Stvarno lupaš. Relja je neplodan. Znam, proverila sam to. Ne lažem. Znam, ne lažem. Ne vjerujem ti. Ali volim te. Ti si 100 puta bolji šmeker od njega. On ne može se porediti sa tobom. Ako ovako nastaviš, sve ću reći. Baš me briga. Znači, volim te, učini nešto. Da stani. Ustaj. Ali molim te, stani. Napravi dete, svekar, tvoj otac. Zato sam te pitao da li si plodan. Daj bre, lupa gluposti. Lupa gluposti? Da. Daj bre, ljudi, radio sam spermogram, te sve okej bre, lupa gluposti bre, luparča. Da me zezate. Onda ću gledati nešto s njom nije u redu. Pa viš da je otišlo u out. Pa, šta je sa njom, ja stvarno to ne znam, moraš ti da je pitaš. Pa, pitaću. Mi smo odradili naš deo posla, idemo da je pitaš šta se dešava u stvari sa njom i da si video sve te snimke, a otac ti nije tu trenutno, sama je. Pa taman prilika da je pitaš. Ajde, idem. Ajde. Tvoja drugarica, odnosno moja žena. Na mog ćaleta, znaš? Ne, ona se nikad nije ložila na tog ćaleta, veruj mi. Ne znam o čemu pričaš, ja se ložim na tog ćaleta, ja sam luda za njim. Molim? Ja sam luda za tvoj ćaleta. Ajde ti da slećiš malo, ajde, ajde. Debil. Jasmi, šta se dešava? Šta radiš? Daš vam i punjač, oni moji. Ko su ovi ljudi, objasni? Išu su kamere, ti si uhvaćena da se ložiš na mog ćaleta. Glupačo jedna! Sanja, jer to tebi normalno da se ti šetaš u badema dilu i izađeš iz kupatela? Da se šetaš ispred svekra? Da li je to normalno? Ne vidiš. Zašto ne vidiš? Ne vidiš, zašto ne vidiš? Si glupačo da se ložiš na mog ćaleta, ti ćeš da se spavaš ti.
Šta radiš ka bre? Zvaću policiju što sam. Sad ću ja da zovem tvoju kebu i da joj kažem šta radiš. Šta radiš? A snimke odavde stavljamo na Facebook pa nek se vide kako si p***a. Lažeš bre. Sada ću te pustiti. Sad ću da zovem tvoju kebu, razumeš? Sanja! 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 Sanja, Goran je ovde, ajde da popričamo na 5 minuta. Šta se događa? Čale, sve sam snimke video. I kad se skidalo ovde i kad je pokušao da te poljubi, sve sam video. Sve. Čiš čoveče, a ti narkomančino jedna što smo ti plaćali lekove, bre, vidiš šta si napravio. Ajde ne pođeš kuću, brzo. Sad ti lekove, ako šte bi više voli, sad trebao da... Ađi napoli, da tražite bre, ovde bre. Svi napoli, ajde. Ne više voli, ko je bolje šmekir, javi Čale, jeli, a? Ajde, lupeta, jeli, ko je bolje šmekir, jeli, bre. Ajde, ne više voli, ajde ti izađite iz kuće, ljudi, nemojte. Sanja, Sanja, otvori mi da porazgovori vrata, bre. Ti uopšte provalila da si zaljubio od njega. Kad si ti saznala to? Ajde, brzo rešavaj to, čoveče, izađu. Ajde, a vi na pojede, ajde mi da sedemo, ajde da sedemo, ajde, možemo da sedemo, ajde, zvaću policiju, dobro, dojete, ma sedite samo trenutak da neki učestvo, shvatate da smo mi snimali, pratili vas, u redu, da, nema ništa sa tim, okej, ti se smiri, da je bilo, gde je ovaj, evo sad ću, izađu ti stan, na p***, smirite se, da smirimo. Ajde, dađi, napusti stan! Napusti stan! Čoveče, kad ti kaže, napusti stan! Ali stanite da razreši... Ja mislim da je da se spakleš i... ...kvance, svesni ste dobro. I kod majka se... Napusti stan, šajni, vidi tamo, vidi. Majka. Gorane, molim! Ajde, ovo, izađite odat. Evo, evo. Odmah napolje, marš! Marš napolje! Sanja, čao. Želim ti svaku sreću, zaista. Evo, idemo mi, odvojiš putem, vi rešavajte. Mislim da ti je moj savjet da ti spakuješ stvari da kreneš. Ti spakuješ stvari, reku čovjek, da spakuješ svoje stvari. Odlazeći iz njihovog stana, zapitao sam se šta će se sad desiti sa njom, ali sam odmah shvatio da joj neće biti ništa. Devojke, kao što je ona, se uvek dočekaju na noge i imaju keca u rukavu. Što to bi ti, majke, ti se? Ja bih sada pregledam cijel materijal. Pa ja bih da pregledam isto materijal, to ćemo raditi u svakom slučaju, ali... Kažemo gledalcima. Da, moram samo još da kažem, pogledat ćemo naravno posebne snimke sve, ali moram da poručim mladim ljudima da obrate pažnju koga upoznaju sa roditeljima. Gledajte nas i sledeće nedelje. Gledajte nas nedeljom u isto vreme, 20:10.